Dobar dan, vreli dan Beograde, dobar dan i Srbijo. Tako izgleda i šire u regionu, bar što se vremenskih prilika tiče, ali to neće biti naša tema. Opet ja ću nekako po svom da krenem u Rimi, da krenem da najavljujem svoga gosta. Skoro dve decenije proveo je iza brave u politikanskoj kući strave. Ovo su neke moje rime iz srca i nadam se da razumete. Tamo gde se istine dave, a zločinci uz zajednički interes slave. Ovih dana, posebno u komšiluku, ima dima, a ni vatre ne fali, jer kućni smo prag branili, a genocidni žig nam dali. Kažu i kosovski Albanci da nas tuže za genocid, spremaju se polako. Šta znamo, možda nam jednog dana đura i oprosti što nas je tukao. I tako. To što su oni loši strelci bili, pa pogađali porodilišta, mostove, bolnice i škole, ne znači da nisu pogodili metu odveć, da nisu zauzeli i Prizren i Peć. Nama ostaje da istinu zborimo deci, da znamo ko smo, da se ne stidimo, jer junaci su nam bili preci. To je negde iz moje duše i ja volim da radim na svoj način, a verujem da će i moj gost da razume ovako malo neuobičajenu najavu. Uzimajući sve u obzir, ja mislim da su heroji ljudi koji su skoro dve decenije bili iza brave, a branili su svoj narod. Moj gost je bivši premijer Srbije, bivši potpredsednik vlade Savezne republike Jugoslavije, gospodin Nikola Šajnović. Pre svega, dobar vam dan i dobro mi došli. Hvala što ste me pozvali. Dobar dan vama i našim gledalcima. Evo da krenemo, pre svega, pratite i domaću i međunarodnu politiku kao kada ste bili aktivno u politici. Pa zanemarit ćemo i Jasenovac i Veliku i Jadovno, zanemarit ćemo sve stravične zločine koji su se dešavali nad Srbima u 20. veku i da kažemo odemo danas na letovanje u Crnu Goru, na primjer, i kažemo da Srbija nije genocidna, čeka nas prekršajna ili krivična odgovornost. Da li vam to liči na neki loš horor, ali to je realnost? Znate, bilo bi dobro da je horor ili da je bilo šta van realizma, ali je nažalost realnost. I to deo jedne šire orkestrirane politike i sistema. U Crnoj Gori se cela stvar desila, da se malo podsjetimo, posle jednog neočekivanog nastupa ministra. Ministar je rekao nešto što se predsjedniku vlade nije svidelo. I onda, pogotovo za vladu koja tek dolazi, bilo bi normalno da se kaže, dobro, stavite to na stranu, rešit ćemo to, imamo sada prioritetna pitanja. Umjesto toga mi smo dobili onaj efekat grudve snega koja počinje da se valja i kad počne izgleda mala, a onda posle dostiže razmere koje niko nije očekivao. Umjesto tog problema mi smo dobili rezoluciju i udar po Srbiji. Ja naravno volim Crnu Goru i sigurno da niko od nas ne želi nestabilnu Crnu Goru, ali neko je ipak tamo morao da razmisli da svemu postoji mera i da po pitanju po kojima je Srbija tako ranjiva ne treba tako olako i usput, zato što se desio jedan incident, vaditi se iz njega tako što ćete kipovati šleper kamena na Srbiju. To nije dobro i ispalo je, eto, digla se jedna opravdano, jedna velika prašina, zato što svejedno što braća kažu, znate, pa čitajte tekst. Pa u tekstu piše, znate, ne možete vi formulacijom promeniti naslov i njegov glavni suštinu, sadržaj. Jasno. Tako da je to jedan gest koji je svakako trebalo izbeći i trebalo je držati se krupnih stvari, jer da podsjetimo, Crna Gora je sa Milom Đukanovićem na račun Srbije odigrala nekoliko istorijski loših poteza. Priznate Kosovo, ušli su u NATO, napravili su od odnosa sa Kosovom malte ne prioritetnu stvar. Njihove će se trupe naći sa NATO-im trupama tamo. Lobirali su za ulazak u UNESCO. Sve to znači. I sad, kad se vlast promenila, pa valjda je prvo trebalo reći, dobro ljudi, jasno je da mi to sve ne možemo da promenimo, pogotovo ne preko noći. Ali prvo što ćemo uraditi, nećemo praviti nove probleme iste vrste. I zato ja mislim da je to jedna ispuštena politika iz ruku. Sad, kogod se kajao i govorio ja to nisam hteo i tako dalje, znate, naš narod kaže kad prospeš sirće, onda ga više ne može vratiti u bocu, a cela sala miriše. Tako da je to loš gest,
treba mnogo truda sad uložiti da se vratimo na normalne teme, a Srbija je povređena, ja mislim, s pravom. Da, jasno. Da li, kada govorimo o nekom širem geopolitičkom kontekstu, da li ima tu uticaja stranih sila i negde čini mi se da uvek pokušava da se taj srpski element u Crnoj Gori razvodni, jer znamo, evo, podsjetit ćemo na Prevlaci koja je blizu Tivatskog aerodroma, bila je prva zetska episkopija pre više od 800 godina. Dakle, dole je jedna ozbiljna klica srpstva. Znate, kad se dese ovakvi incidenti, mi često radimo ovo što vi sad govorite, pozivamo se na istoriju, misleći da treba to nekome da objasnimo. Nema neukih. Ovo rade ljudi koji to sve znaju. I koji vode sada, kad kažem oni, ne mislim toliko na ljude u Crnoj Gori, nego na dominantnu silu koja u ovom slučaju orkestra celu stvar, strah da Crna Gora ne klizne, da kažem pod navodnicima, na previše srpsku stranu i da ne dovede u pitanje članstvo u NATO i priznavanje Kosova, je, taj strah je veliki. I zato se pribegava jednoj staroj metodi kako sprečiti Srbe, pa tako što ih treba zavaditi. I nametnuti drugu temu, srpsko-srpsku, a ne one teme koje su životne i koje se tišu naše strategije. I ja mislim da smo to, nažalost, da tako kažem pod navodnicima, vežbali i za vreme ratova u Bosni. I tad je mnogo truda ulagano da se između Karadžića i Miloševića poselje razdor. Mnogi su silan trud investirali, da se setimo samog onog vremena, Amerikanci su poslali bivšeg predsjednika Cartera na Pale da skrene pažnju Karadžiću da je samo važno da se odvoje od Miloševića. Sve će drugo biti u redu. Koliko je bilo u redu, vidjeli smo, ali sad je opet isto to. I zato mi to treba da prepoznamo. I zato ja sugeriram braći u Crnoj Gori da se drže strateških pitanja, da se drže usmeravanja Crne Gore na pravi način kako to narod koji je donao ove promene želi. Ne mislim da to sad treba sve da se istumba preko noći, ali ne mislim da treba da bude gore nego što je bilo. Jasno. Neki, ajde da kažem, zli jezici kažu najveća Milova pobjeda je zapravo Zdravko Krivokapić, s obzirom da postoji nekakav kontinuitet u tim potezima. Ali evo, bili ste premijer i Republike Srbije i neko ko je bio potpredsjednik Savezne vlade. Kolika je sada, recimo, politička snaga Krivokapića? Šta on može, s obzirom da se deklarativno lideri Demokratskog fronta izjašnjavaju, nema našu podršku, on zapravo nema većinu? Kakav je to onda? Znate, prvo, da budemo realni, izbori u Crnoj Gori su dali jedan osjetljiv rezultat, većina je za jednog poslanika. To je vrlo složena situacija. Da je potpuno stabilna država, to bi bilo komplikovano. A kamo li u ovakvoj situaciji? Ja mislim da je najvažnije da se taj tok promjena sačuva. To je najvažnija stvar, važnija nego personalna rešenja. Valjda narod Crne Gore nije išao na litije zbog Krivokapića ili bilo kog pojedinca. Jasno, već tako da, sistema, tako da sada ovu većinu od 41 treba konsolidovati i uraditi sve što je neophodno. Koje personalne promjene, neka oni sednu i neka se dogovore, ali oni moraju da konsoliduju tih 41 da ne bi zaboravili onih 40 Milovih. I tu razliku od 1 koja, ako se prva prilika Milu ukaže, Milo će je zgrabiti. Ja njega ne volim, ali ga ne podcenjujem. Znači, Milo uopšte nije nestao sa političke scene i zato ja mislim da svi ujutru kad se probude treba da misle kako da mi konsolidujemo rezultat i da proces učinimo nepovratnim. A to u svakom haosu je prva stvar koja se dovede u pitanje. Da li je proces nepovratan? I ja mislim da Milo sad razmišlja da nije nepovratan i da ga je moguće možda vratiti na neke druge stvari, ali treba se uzdići i sačuvati od gomila sitnica koje vas sapliću kad ste u krizi. Znate, mogu da kažem neki primer iz 90. godina. 100 stvari se događa, a mi treba da obezbedimo bilans hrane, energetski bilans i minimalnu monetarnu stabilnost. I to je najvažnije.
a razne druge stvari morate da otrpite i da ostavite toga po strani. I ne može sve da bude dnevna politika. Jer ako su strateške stvari dnevna politika, one više nisu strateške. Jasno, da se mi bavimo onim što je negde najvažnija strateška tačka politike Srbije decenijema. Unazad pomenuli ste da je negde i Crna Gora u toj geopolitičkoj strukturi važna, između ostalog i zbog Kosmeta. 9. juna 1999. Potpisan je, nazovimo ga sporazum, jer jeste zvanično takav naziv bio vojno-tehnički sporazum u Kumanovu, kada su prekinuti vazdušni udari. Između ostalog, to je garantovalo da će KFOR koji ulazi da razoruža, pričamo zvanično, oni su čak bili i u Americi, zvanično teroristička organizacija pod imenom Oslobodilačka vojska Kosova. Nakon ulaska KFOR-a, statistički gledano, zločini nad Srbima se mnogostruko uvećavaju. Dakle, imamo čak i fotografije i svedočenja gde ti vojnici gledaju dok se dešavaju zločini nad Srbima. Gde Kosmet danas? Dakle, da li je bilo mogućnosti da ne budemo u ovoj tački u kojoj, ne znam, Vučićev manevarski prostor je minimum od minimuma? To je svima jasno. Da li je moralo ovako? Znate, teško je u nekoliko rečenica reći, ali rat je završen rezolucijom 1244 iz koje je proizašao Kumanovski koji dalje sporaz. Važi, bar... Znači, važi nesporno i važiće. Znači, problem je nastao što je velika sila koja je broker i predlagač rezolucije, znači mi smo to zvali kao sporazum Atisari-Černomirdin, ali tekst je rezolucija. Tekst rezolucije smo mi prihvatili kao uslov da se prekinu neprijateljstva. Jer u rezoluciji 1244 piše sve ono što smo mi još u Rambujeu naveli kao obavezni minimum da dođe do sporazuma. To znači da je nesporan suverenitet Srbije na Kosovu, piše u rezoluciji. Da se razoruža OVK, znači piše u rezoluciji. Da deo naših snaga može da ostane i tako dalje. Problem je naravno što je velika sila, koja je tada bila apsolutno dominantna sila. Koja je negde i danas. I danas, ali više nije jedina. Multipolarna je sve čini se danas. Sad više nije isto, a onda je bila. Ona je potpisala sporazum da se rat prekine, i pre nego što se mastilo osušilo je prekršila isti taj sporazum i rezoluciju Savjeta bezbednosti koja je sama glasala. I uvek se pitaju ljudi, dobro, šta smo mi mogli da uradimo tada? Mi više od onog što smo uradili protiv Amerike u momentu kad se pojavljuje u rezoluciji Ujedinjenih nacija i kad na Kosovo ne dolaze okupacione snage NATO-a, nego dolazi KFOR kao misija Ujedinjenih nacija, kao mirovna misija u skladu s poveljom na isti način kao što sad naši vojnici učestvuju u Libanu ili na Kipru. Znači, mi smo to prihvatili u dobroj veri, a onda je velika sila prekršila i kršenje rezolucije traje danas. Sve teške posljedice na Kosovu su nastale kao posljedica jednostranog kršenja rezolucije koji danas na snazi. Znači, prvo od toga što su omogućili progon u svom prisustvu, a trebali su da garantuju bezbednost, do progona 2004. 17. marta, velikog pogroma na Crnoj Gori, do proglašenja nezavisnosti 2008. i tako redom, nekoliko flagrantnih kršenja, znači bez obzira na bilo šta pisalo što kažu u tekstu. I još jedna stvar, to je 20 godina podržavanja radikalnih struktura političkih koje su izašli iz OVK, za koje svi znaju ko su, a pogotovo njihovi sponzori. Pa kad su prestali više da ih slušaju, onda su rekli sad ćemo ih skloniti i poslati u Hag. Malo zvuči poznato, je li? Znači, kao i kod nas. I sad se desilo da umjesto što su sad ono očekivali, sad ćemo ove iz OVK poslati u Hag, pa će doći neke umerene snage. Umerene snage 20 godina na Kosovu su potrošene u sukobu sa Haradinajem, Tačijem i OVK-ovcima. I mi smo dobili sada Kurtija jednu ideologiziranu političku snagu koja ima političko poreklo ne u Rugovi, nego u Ademu Demaćiju, iz onog još komunističkog vremena, kad je Kosovo najviše dobilo, a on je rekao, mene to ništa ne interesuje, mene interesuje samo Velika Albanija i čak i nije nezavisno Kosovo, nego Kosovo u sastavu Velike Albanije. I zato se Kurtijeva partija zove Samoopredeljenje. Zato je cela njegova politika počela od Velike Albanije.
To što on sad baš to ne pominje svakodnevno, to je zato što to nije danas politički oportuno, ali to mu je jedini cilj. Jasno. Jasno je da je to jedini cilj, jasno je i koliku podršku imaju i predsjednik Vučić, čini mi se u jednom intervjuu rekao koliko se puta i Kurti pozivao na Bajdena i prosto zna se ko su im, da kažem, leđa. Kako vama izgleda kada vidimo, da ne nabrajam, Fatmira Ljimaja i Ramuša Haradinaja i čitav niz, ja ću slobodno da kažem, ozbiljnih zločinaca koji su negde, pa to je ismevanje pravdi. Ako imamo sa druge strane vas koji ste skoro dve decenije proveli u zatvoru i niste jedini, nažalost, dakle... Još je mnogi drugova u zatvoru. Još je mnogo i eto ja volim uvijek da se pošalje poruka da ti ljudi jesu branili ovu zemlju, da ti ljudi jesu heroji i znam da to ne znači mnogo, ali da ima i nekih mladih generacija koje to poštuju. Da li vas boli činjenica da evo i taj Kurti je negde bio u srpskom zatvoru, pomilovan je, izašao je, a sad je jedna ozbiljna, blagorečeno, kost u grlu čitavom narodu? Okay. Ovde se često, prvo da kažem ovo, dužan sam, znači neki naše ljudi su napravili zločine. To je neosporno. Sa svih strana mi od toga nismo pobegli. Ja kažem, to što sam ja odgovarao i proveo u zatvoru, evo, neka bude to za zločine koje su Srbi uradili. Evo, mi smo platili. I zato imamo pravo da otvorimo pitanja zločina nad Srbima. Znači, ne samo akademsko pravo, nego imamo stvarno pravo. I sada, znate, evo ovaj novi Haški sud. I te optužnice kad pogledate. To nisu optužnice tipa kakve smo imali mi za komandnu odgovornost, za opštu političku odgovornost za zločine, nego za konkretnu ličnu odgovornost. Radi se o političarima koji su izvršioci zločina. Znači, o njima se radi. Znate, obično mi kažemo ovde, eto, kao što vi kažete, to je izrugivanje pravdi. Stvar je gora. To je pravda u funkciji konkretne politike. To je, pošto je bio rat, to je pravda u funkciji nastavljanja ratnih sukoba i zato mi ovde nemamo na Balkanu kraj rata. Znate, kad uzmemo Bosnu, evo 25-6 godina je od mira, kad bi se vratili na drugi svjetski rat, to je 70. godina. 70. godine, vi ste mlad čovjek, ali 70. godine više niko o ratu nije govorio. Jugoslavija bila u punom razvoju. Znači, rat je bio istorija. A nama je rat još uvijek svakodnevnica. Zato što kriza nije završena i onaj ko orkestira krizu stalno doliva. Tako da imamo sad novi Haški sud koji će se baviti time još narednih 10 godina i imat ćemo još 10 godina iste teme. A Kurti, znate, ovde vladala je jedna zabluda koja je iz ondašnje opozicije, kako se zvala Dosovska, 90. godina, se često, evo, pa i danas kod nekih ljudi ima kontinuitet, govorilo se, znate, problem Kosova je demokratski problem. Pa samo treba više demokratije i sve će biti rešeno. Čak je bilo ljudi koji su poverovali u to, pa su dovodili Kurti ovde u Beograd. Ovde mu dali nagradu za toleranciju. Znači, vodali ga po beogradskim skupovima zato što su mislili da ko je on protiv Miloševića, da je na istoj strani kao i oni. A on je bio protiv Srbije čitao vreme. Da je on ili ti njegovi i ole bili samo protiv Miloševića, oni bi izašli na jedne izbore, priznali bi državu Srbiju samo jedan dan, jedne nedelje kad su izbori, jeli? Jasno, da. Izabrali bi poslanike, smenili bi Miloševića, pa mogli bi sutra da izađu. Njih to nije interesovalo. Njih personalno pitanje u Beogradu nikad nije interesovalo. I oni imaju jedan cilj i idu prema tom cilju. I zato mi u ovim razgovorima treba da se držimo suštine. Suština je da mora da se reši problem koji je doveo do velikog sukoba. On je doveo do ogromnog sukoba. Rešenje nije jednostavno, ali bolje da bude manje teško nego sukob i da dođemo do mira. Jasno. Vi ste imali priliku da vidite koliko su stvari ratovi teški, koliko su unazadili ovu ekonomiju. Verujem, 100 godina unazad je Srbija otišla zbog svega što se dešavalo. Dakle, rat nikome nije potreban, ali šta sad da činimo? Imali smo, evo, predsjednik Vučić je sada bio u Skupštini, izlagao je pred poslanicima šta i gde je naša pozicija. Prosto tu nema ništa skriveno, ali nekako jasno je da on nema mnogo prostora za bilo kakav manevar,
ima, uslovno rečeno, na vratu i faktički Sjedinjene Američke Države i sve te zapadne velike sile. Albanci to osjećaju. Šta je nama činiti? Jer oni žele isključivo priznanje, jer bi im to bila ulaznica u Ujedinjene nacije i to bi bio kraj svega. Znate, da za moment ostavim Albance na stranu. Znači, šta sad velika sila koja kaže otvoreno projekat nezavisnog Kosova je naš 30-godišnji projekat. Znači, od 90. godine. I ta velika sila stoji i sad na tom projektu. Međutim, pokazalo se da taj projekt nema završetak bez saglasnosti Beograda. A ta saglasnost je očigledno u ovakvoj situaciji nemoguća. Ne samo što ova vlast sasvim čvrsto stoji na stanovištu da nema priznavanja nezavisnog Kosova, i ja potpuno u tome podržavam, nego, da budemo realni, bila je i neka druga vlast ranije. Znači, čak ni Đinđić nije mogao, kad je došlo do toga da potpiše nezavisno Kosovo, nije mogao da potpiše. Nije to stvar samo personalnog pitanja, to je stvar strukture Srbije. Srbija to neće da prihvati. I zato, ja mislim da kad nam kažu šta ćemo sada da uradimo, da li da verujemo Amerikancima, da li... Ne, mi treba verujemo sebi. Budemo samouvereni da je ovo što tražimo pravda i pošto ta pravda nije pregažena svih ovih godina, ona ne može da se pregazi. Ne fali toj sili sila. Silu je upotrebila, pa je nije pregazila. Sad više ne može da upotrebi silu, jer više nije isti svet kao što je bio 99. Da, od onog unipolarnog sada imamo više polova. Sad se svet razlikuje za celog jednog Putina i jednog velikog Sija. To je sad mnogo drugačija stvar. E, i ne može da se izglasa u Savetu bezbednosti ono što se nekad moglo. Zato ja mislim da je, evo, imamo već prvi rezultat između predsjednikovog govora i danas kad mi razgovaramo. Imamo odluku Evropske komisije da otvori pregovarački proces. Da li je to povezano negde, malo je simptomatično? Znate, ja mislim da ima jednog i drugog. Prvo, ništa nije slučajno. Znači, oni koji su pokušavali ovih 20 godina da samo pritiskaju Srbiju, da ništa nigde ne daju, niti koncesije na Kosovu, niti koncesije prema eurointegracijama, oni su videli da to ne daje nikakvo rešenje. I sad smo imali kod kulminacije blokade koja se desila u Briselu na ovim razgovorima, kojima se videlo da ne znamo čemu će biti sledeći razgovor, sad smo dobili korak napred. Mi, doduše, treba da kažemo i to da je otvaranje klastera koje se desilo, znači, sinoć, ima i naše rezultate. Znači, nije samo puki politički gest, jer mi smo... Uradili smo ono što je do nas, svakako. Znači, mi smo pokrenuli promenu Ustava. Koji treba da reši pitanje promene načina izbora sudija i bio je jedan od zahteva u smislu unapređenja vladavine prava. Mi smo doneli nekoliko zakona vezane za rodnu ravnopravnost i ostalo u poslednjih mesec dana. Tako da se to sad sustiglo i ja očekujem da se tu sad otvori jedna nova dinamika. Ja, naravno, sve sam samo ne naivan čovjek da mislim da se sad sve promenilo, ali uvek je, znate, u politici važna promjena trenda. Ona može da dovede do rezultata. Ne mora, ali ako nema promjene trenda, ona sigurno nema rezultata. Tako da ja sad vidim jedan pozitivan trend i mi treba da radimo, evo, ako smo sa ovoliko upornosti dogurali do tog koraka, onda tu našu upornost konstruktivno treba da nastavimo. Da u svim razgovorima kažemo da smo mi spremni na kompromis, ne dajući ništa od naših vitalnih interesa i tražići sredinu između maksimalističkih zahteva. I s druge strane, da unapređujemo našu evropsku agendu i da budemo modernija država. Da li ćemo sutra ući u Evropsku uniju? Ne znam, ali bit ćemo modernija država, što je svakako u našem interesu. Jasno, i modernija i jača. Vi ste neko koji je, mogu slobodno tako da kažem, iskusan diplomat i čovek koji je i životno i politički iskusan. Da li verujete da će, dakle, Srbija će moći da dobija u tim procesima pregovaranja, da ćemo moći da postanemo punopravni član Evropske unije bez tog potpisa nezavisnosti Kosova? To je negde... Ja iz ove pozicije koje se prosto ne vidim još uvijek dovoljno otvoren put da mi sada da mi u dogledno vreme, znači govorimo 10 godina, šta će biti posle 10 godina, da svet je vrlo dinamičan i
bilo bi nezahvalno da ja to, ne znam, verujem u proviđenja, nego znači ja vidim da treba da nastane mnogo promjena u samoj Evropi da bi se otkočio proces proširenja. On je sada ukočen iz evropskih razloga. Znači, prema bilo kome, pa naravno i prema nama. Tako da ta promjena treba da ide paralelno sa našim promjenama i problem Kosova će ostati kao, da tako kažem, nepreskočiva stepenica, ali, znate, svet ima razne iskustva. Mi imamo prijem Kipra preko nepreskočivog problema podele Kipra. Podela se nije rešila, a Kipar je ušao u Evropsku uniju. Imamo i neke druge evropske probleme, znači imamo, ne znam, pitanje članstva u NATO. Znači, da uzmem primer koji možda mi nedovoljno eksploatišemo. Irci i Irska i Britanija su ratovali oko Severne Irske. Krv je padala decenijama. Onda je Republika Irska rekla, zbog tog istorijskog iskustva, mi nećemo u NATO. I Republika Irska nije član NATO-a, nego je vojno neutralna zemlja, a članica Evropske unije. Znači, ima, da, znači, i to nije jedini primjer. Tu su Finska, Švedska, Kipar i tako dalje. Znači, postoje rešenja koja mogu da obezbede u uslovima međusobnog razumevanja i vojnu neutralnost i put ka Evropskoj uniji. Tako da, ja mislim da sa puno dobre volje može da se pitanje Kosova, koje je veliki problem, održi u smislu kontrole problema, da ne eskalira. Ja nisam, i tu se slažem sa predsjednikom Vučićem, da nama ne odgovara takozvani zamrznuti konflikt. Zašto nam ne odgovara? Zato što će Srba biti manje na Kosovu. To će sistematski samo po sebi da se reši po znači, nas negativno. Vreme je uradilo za nas jer se odnos među svjetskim silama promenio, pa je to bolje. Ali uradilo protiv nas. Ali uradilo i protiv nas jer ima Srba manje na Kosovu i zato nema jednog, da kažem, demagoški proglašenog rešenja koje treba zalepiti preko krize. Nego mi moramo da održimo aktivan odnos i da idemo u susret i da nudimo pregovore i onda kad izgleda da nema pregovora. To može da bude rizično. Rizik je, recimo, briselski sporazum. Mi smo ušli u dobroj veri s jedne strane, dobili smo grebotinu s druge strane. Ali mi sad imamo poziciju da kažemo ne, prvo ispunite briselski, pa ćemo onda svaki sledeći. Jer ne znam ko će sad to ponovo potpisati. Vidio sam juče valjda da je Catherine Ashton savjetnica Lajčaka. A s Catherine Ashton smo potpisali briselski sporazum. Znači, taj potpis, čak i onaj njegova neostvarena strana, nama mora da postane kapital u budućim razgovorima. Jasno. Evo, privodimo polako i razgovor kraju. Danas Aleksandar Vučić je neko ko važi za čovjeka koji dosta dobro balansira, koji pokušava da bude dobar i sa istokom i sa zapadom i da ono suštinski održi mir, jer smo vidjeli da je rat najskuplja moguća igračka, da je tako nazovem. Ili ste mogli samo da napravite jednu kratku paralelu s obzirom da ste imali sve visoke funkcije 90-ih? Čuo sam i ono Milošević je bio veliki državnik, čuo sam i ono Milošević je bio bi odličan državnik da je bio na čelu Sjedinjenih Američkih Država. Ima možda previše tvrd stav. Da li postoje neke stvari koje su vam kod njih dvojice recimo slične ili su potpuno onako dva različita sveta? Baš bih voleo da čujem od vas jer ste... Pa, znate kako, prvo, uslovi su potpuno različiti, a i ljudi su subjektivno dva različita čovjeka. Ali ono što je slično, to je da se pred vitalnim interesima srpskog naroda ne može odstupiti u konkretnim uslovima. Znate, ne dao nam Bog uslove iz 90. godine. Jasno. Kad nemate gde ni čašu vode da popijete, da zatražite, a kamoli drugo, ali da smo u tim pritiscima popustili, da smo recimo potpisali Rambuje, danas problem Kosova ne bi postojao, ono bi bilo nezavisno s našim potpisom. Mi smo platili ono je čuveni aneks B koji nam je uvaljen, znači, mi smo platili ogromnu cenu kao narod, kao država i kao pojedinci. I kad govorimo o Miloševiću,
on od te ideje odbrane nije odstupio i braneći se pred Haškim tribunalom. Znači, i ja mislim da i predsjednik Vučić i sadašnja vlast u drugačijim uslovima ima sličan taj, tu liniju konačne odbrane, da se pred vitalnim nacionalnim interesima ne može odstupiti, bez obzira kakve su teškoće, a sada je nastala jedna nova situacija koju Srbija je odlično iskoristila, da ove nove, ove znači stare ali nove sile, mislim na Kinu i Rusiju, koje su sad uspostavile na potpuno drugačiji način, da se ode i u Peking i u Moskvu i da se ode i u Vašington. I da se potpiše nešto i sa Trumpom, i sa Putinom, i sa Sijem. Znate, svaki taj gest ima po neki svoj rizik. Ali bez rizika ste propali potpuno. Znači, ako samo sedite, zgrčite se, zatvorite se iza svojih šaka, nemate nikakvu šansu. Svaki ovaj korak po nešto donese. Znači, mi smo otišli u Vašington, neko će reći da, ali imamo tu problem sa Izraelom i tako dalje. Da, da, ali imamo podršku malom Schengenu. Mali Schengen je proces dominacije ekonomske Srbije na Balkanu i najveća istorijska ekonomska šansa za jačanje Srbije. Jasno, koja će dalje da pravi tako razliku između tako nas. Tako da, znate, uvek dobijate, ponegde nešto izgubite, ali ako ne igrate, gubite svakako. Ja bih voleo da se vi i dalje možete nekako aktivirati u toj svetskoj politici, u svetskoj diplomatiji, jer čini mi se da jedan ozbiljan političar Nikola Selaković, kada bi imao jednog takvog mudraca pored sebe, možda bi... Ja sam blizak sa Nikolom Selakovićem, viđamo se i razmenjujemo mišljenja. Ima naš narod jedno dobro u izračicu, kaže sve u svoje vreme. Znači, ja sam u svoje vreme radio to što sam mogao. Sada dolaze mlađi, njih treba podržati, imaju oni dovoljno znanja. Često se kaže, starije generacije pita kako će mladi, pa i mi smo bili mladi. Ja sam postao nekad član CK sa 30 godina. Znači, pa je neko u mene imao poverenje, zato sam to postao. E, tako i sada, ja imam poverenje, mislim da se spoljni poslovi vode dobro. Imamo tu i kontinuitet sa Dačićem koji je to radio ranije. Sada Nikola to radi dobro. Predsjednik Vučić, držite tu strategiju dobro. Rukama, tako da ja imam poverenje da će to ići napred. Da, iće napred i ja se nadam da će mnogi ti ozbiljni problemi da se u neko skorije vreme, narednih 7-8-10 godina, kako tako razraše pozitivno po nas i da više nikada nemamo one sirene. Ja, mislim da... To naravno niko ne želi. Naravno, svet je veliki i nestabilan. Mi odavde treba da gledamo Ukrajinu, koja je danas jedna od najvećih izvora krize u ovom delu sveta. Za druge dele sveta ima drugi krize. Ali smirivanje krize u Ukrajini smiruje ceo ovaj prostor. Loženje krize u Ukrajini zagreva ceo ovaj prostor. Tako da dešavaju se stvari na koje mi ne možemo da utičemo. Zato mi treba da verujemo sebi i da se držimo svoje agende i da verujemo u svoju budućnost. Upravo tako, verovat ćemo u budućnost, a ja verujem u to da ćemo se nas dvojica ponovo, Bože zdravlje, uskoro videti i da ćemo imati i lepše teme, a ja vam želim naravno do tada dobro zdravlje. Još jedno hvala na izdvojenom vremenu. Bilo mi zaista zadovoljstvo i proletelo mi je to skoro 40 minuta. Hvala i vama.